Projektom javnih radova kreativne maštarije bilo je predviđeno zapošljavanje 30 osoba sa invaliditetom. Međutim, projekat realizuje 16 osoba sa invaliditetom i jedan personalni asistent. Više razloga za gotovo upola manji broj učesnika objašnjava predsjednik Društva za cerebralnu i dečiju paralizu Jovan Milanovski. Mnoge ustanove i institucije u gradu su angažovale osobe sa invaliditetom, tako da mislim da su svi koji su hteli i želeli da rade i svi koji su u stvari i mogli da učestvuju u ovakvom jednom radu, da li je to kod nas ili u nekim drugim organizacijama, ustanovama ili institucijama, oni su dobili šansu. Projekat se odvija kroz radionice, najveći broj angažovanih su mladi ljudi, a petoro su članovi Društva za cerebralnu i dečiju paralizu. Mi smo planirali u okviru ovog javnog rada da organizujemo četiri vrste radionice. To su šivaća, to je oslikavanje na staklenim proizvodima, izrada mirišljivih sveća i imamo još jednu radionicu, to je štampanje na tkanini. Mogu da vam kažem da je ova grupa jako dobra, jako su poslušni, drago mi je, mi smo pre svega birali mlade ljude, da mi ne zamere starije, imamo tu malo i starije, ali drago mi je što su ovi ljudi dobili jednu šansu od nacionalne službe za zapošljavanja koja ulaže ogromne napore, ja se nadam da će u budućnosti biti i tako. Nažalost, ovo nije trajno rješenje, ali jedno od dobrih rješenja. Gordana Milenković radi na projektu kao personalni asistent. Prvi put je taj posao obavljala prošle godine i kaže da na početku nije znala šta je čeka zbog predrasuda koje vladaju osobama sa invaliditetom, a onda je bila oduševljena zbog učešća u projektu. Kad sam upoznala te ljude i shvatila da su oni jedna čiste duše, jedna poštena bića kojima treba pomoć i treba ih uputiti u sve sfere ovog društva, pomoći im znači da žive, rade, da se druže sa ljudima kao i svi normalni ljudi, osim što imaju neke posebne, neke svoje potrebe koje mi možemo da im omogućimo. Tako da sam ove godine jedva čekala da se organizuje jedan ponovo takav javni rad da bi ja mogla da dobijem taj posao. A Marko Simić i Aleksandar Eremija, 20-godišnjaci, uživaju u poslu i druženju. Marko, reci nam, ti se sviđa ovaj posao? Da. Šta inače radiš? Evo, pakovali smo sveće. Je to teško da se pakuju sveće? Nije. A reci mi, jel se lepo družiš dok pakuješ sveće? Da, družimo se lepo, pričamo. Evo smo radili. A novac koji zaradiš, šta ćeš sa njim da radiš? Planiram da idem na more sa mamom i sestrom. Reci mi, Aleksandar, prvi put radiš ovako neki posao? Aha, prvi put, da. I šta radiš? Pa evo, pravimo sveće, pravimo kutije za sveće. I jer si stekao nove prijatelje? Jes. A reci mi, šta ćeš da uradiš sa novcem koji zaradiš ovaj? Pa ne znam još. Osim što rade u radionicama, učesnici projekta zajedno sa ostalim članovima Društva za cerebralnu i dečju paralizu imaju mogućnost da koriste bazene sportskog centra i da se bave raznim zabavnim aktivnostima, a pripremaju i svoje kulturno leto.